Bajke Desanke Maksimović. Kako su pužu ukrali kućicu? Živela u susedstvu dva puža. Kuće su im bile baš preko puta. Jedna s jedne strane staze ispod žbuna, a druga s druge strane, kraj kamena. Ovi puževi susedi bili su vrlo mirne životinjice. Nisu voljeli mnogo da šetaju. Skoro uvek su bili pred svojim kućicama posmatrajući šumske prolaznike. Žute ili crne mrave sa tovarom na leđima, prolećne bube pod crvenim oklopima ili neke druge putnike. A ako bi se katkad i rešili da pođu u šetnju, svoje su kuće uvek na leđima nosili, bojeći se da ih neko ne ukrade. Njihovi susedi su im se smejali zbog ove obazrivosti. Zeba, koja je stanovala na grani hrasta iznad njih, uvek im je podrugljivo dovikivala. Zašto ne uprtite na leđa i dvorište? Može vam i njega neko ukrasti. Ali se puževi nisu osvrtali na ove podrugljive zamerke. Nekako su sigurniji bili kad kućice ponesu na leđima. Ako im se desi da ih mrak uhvati negde na sred polja, ne moraju da se brinu. Uvuku se samo u svoju kuću i na miru prespavaju noć. Uzalud bube u crnim oklopima obilaze oko njih, kuckajući na vrata, čudeći se otkud iznenada da nikne kuća na sred ravni. Puževi ćute unutra i ne otvaraju im. Ma šta se oko njih događalo, oni u svojim ljušturama ostaju mirni kao utvrđavi. Ali jednog dana puž koji je stanovao ispod žbuna pomisli: zašto zbilja uvek nosim kuću na leđima? Hoću i ja jednom slobodno, bez tereta da se prošetam. Htede potom da pozove i svoga suseda da zajedno pođu, te izviri kroz prozor, ali je sused sa svojom kućom već nekud bio otišao. Puž ispod špuna onda izađe iz svoje kuće, dobro zatvori na njoj vrata i prozore da se lopovi ne bi uvukli unutra i pođe sam u šetnju. Bio je mnogo srećan što se rešio na ovo junaštvo. Peo se uz šiblje, zavlačio duboko u busenje trave, peo se uz kamenje koje bi našao na putu i gde ga sve nije bilo. I tako sve do same noći ostao u polju. Međutim, čim je on izašao u šetnju, slučajno tuda naiđe žuti mrav, starešina susednog mravenjaka, i zakuca na vrata puževe kuće, u želji da se s njim malo porazgovara, ali mu se niko ne odazva. Žuti mrav pomisli da puž možda još spava pa doviknu: ustaj leštino, sunce već odavno odskočilo. Kad vide da se puž opet ne odaziva, prisloni uvo na vrata osluškujući da li zaista spava. A iznutra se nije čulo nikakvo disanje. I mrav onda proviri kroz prozor. Možete zamisliti koliko se žuti mrav začudi kad vide puževu kuću praznu. I mada nije bio brbljivac, pojuri u mravinjak da ovo čudo ispriča svojoj zadruzi. I ostali se mravi mnogo iznenade i raznesu za tili čas tu vest kroz čitavu šumu. Odmah se oko puževe kuće iskupi gomila sveta, bube, ptičic, stršljeni, ose, leptiri. Svi redom su virili kroz prozor, lupali na vrata, tražili puža u okolnoj travi, a potom je otišao svako na svoju stranu. Kraj kućice su ostale samo dve
nepoznate bube. To su bile neke lutalice što su putovale oko sveta. Čim su od mrava čule da je puževa kuća ostala prazna, rešile su da je ukradu, da je odnesu do šumskog potoka, pa da tamo načine od nje čamac u koji bi sele i nastavila svoje putovanje po svetu, jer im je vrlo teško bilo da stalno idu peške. Kad ostalo društvo ode, reče jedna buba: "Kućica je divna, laka je kao pero, moći ćemo od nje čamac napraviti." "I dosta je velika," dodade druga. "Možemo obe u nju stati. Hajde brzo da je prenesemo na obalu." Onda požure i prenesu je na obalu potoka, gde od nje načine čamac. Otisnu se niz vodu i otplove u bog zna koje daleko jezero ili more. A siroti puž, kad se vratio iz šetnje i video da su mu ukrali kuću, mnogo je plakao. Tražio je po svojoj okolini, pitao poznanike, ali mu niko nije umeo reći ko je kuću ukrao. Sused mu je vrlo rado hteo ukazati gostoprimstvo, ali je i sam jedva mogao da stane u svoju ljušturu. Tako je puž, koji se samo jednom usudio da svoju kuću ostavi samu, celog života ostao beskućnik, jer morao se potucati tražeći prenoćišta u lišću, travi, u krunama cveća i glavicama zelja. Ostali puževi ga prozovu golaćem, pa su se posle tako zvala i njegova deca i unučići i svo potomstvo, jer im u naslađe nije mogao ostaviti kuću kao što su to drugi činili.